Irkutsk, da ti pukne glava. Kome zove? Nataša, Nataša, emisija DNK. Znate za Pink televizije? Znate ona debela plava voditeljka? Da. Ej, pa to sam ja. Ako biste vi bili ljubazni, pošto vaš sin Darko neće da da nama bris, onda da ja vas od oca Janka, znači od Darka, otac Janko, od vas, uzmem bris, kako bih utvrdila, znači Marijana, vaša ćerka, da li je i da li je od njene, što je njoj bivša snaja, pa za ovo, i to dete, da li, kako se zoveš? Vulka, znači da li je njena ćerka od vašeg sina ili od njenog bivšeg muža s kojim ima dvoje dece iz prvog braka, razumete? E sad, kad mi krenemo iz ovog sela gde se mi trenutno nalazimo, ja ne znam, ka Beogradu, onda usput da svratimo do vas i tu vama da uzmemo vris. Preko dana možete da dođete, pošto ja od kuće nemam struju. A vi nemate struju? Ali može kod komšije, da dođe tamo, vidite kod komšije da uzete bris. Da, evo sad nek vas pita vaša ćerka. E, tata, slušaj, neka dođe samo da uze u bris tu kod Al Caponeta. Da, tamo imam posla i posla da imam svađu sa Aurelijom da pravim problema čoveka. Kod njih kod drugara. A, vi ste kod Al Caponeta, Al Caponea. Znači, to se isto ne čita, gubi se. Jel tako? Da. A kakav, ko je Aurelio? Njegova mama. A, mama je Aurelija. Da. Aha, dobro. Znači, trenutno ne možemo, nego po danu. Da. Dobro, jel može Janko da se java... Pre nego što dođete, nazovite me na ovaj moj broj. Ovo je vaš mobilni, ja ću sad da upisati i mi ćemo vas zvati preko dana, pa da ne budete kod Al Caponea, Al Caponeta, nego da budete kod svoje kuće sa Aurelijom i da tu dođemo, jel može? Kako li je tetka smršala da vaj skinu? Aj, prijatelj. Kaže, mamu je pojela koza, uvek me rasplače. Traži je, kad će mama da dođe, kažem, sinu u bolnicu, mama koza pojela. I sve tako. Najviše pratio vašu emisiju i celu... Znači, vi ste taj ovaj mentalitako, ta struktura. Dobro, nije loše. Pa ništa, počela da tapše u 4.15. I šta ću? Morala sam i da se ofarbam, nemam za frizera i... Vodu, onda masne čaše. I ono... Čime ste se to bavili, dajte? O, ne mogu, ja sam žensko, ne mogu građevinu. Građevinu. I kad sam bio ja... Lepa. Lepa. To kao ti. Lepa je, lepa je. A, umala, malo, malo deblja. Da, lepa je. Pa, lepa je. Ima ko voli, ima ko ne voli. Da, namazana je. Namazana, debelo namazana. Šta kažete? E, kad će biti to kuće na... E, ne znam, to morate zovete televiziju Pink, pa tražite montažu, pa oni će vam reći. A prilično, ne znam se... Ne znam, prilično, stvarno, zaista... Ja sam došla. Što smo došli? Vam daje ljubav. Ljubav bolje. Zašto? Pa vi onda imate neku blokadu čakre. Probajte ovako. Ma ne, zašto? Ne, probajte ovako. Probajte lupkanje. Probajte. Otvorite čakre. Probajte. Ozbiljno vam kažem, probajte. Ne, zašto? Da otvorite protok energije. Probajte. Da vidite, bit će vam bolje. Ako ne reagujete na zagrljaj, znači emotivno ste u blokadi. Čakre su vam zatvorene i energija ne protiče. Njenčeš se život za 990 stepeni je preokrenuti.
koliko je to, dva kruga je 720, 990 manje 720, tu ima još 270, pun krug je 360, sad ne znam da li ću ono, 2 RP to je obim, i sad ako od kruga oduzmem, onda mogu, da, šta pi je, znači 3,14, ovdje ima mer, ne znam koliki mi je R, onaj mali, to mi je mali prečnik, i ako to, koliko onda to kad se izračuna, sve ukupno bude 300 godina. Naučite ono, mi smo pilići, piju, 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 mali radosni, ju, piju, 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 mama govori, znate to? Kako si igra uz ovu muziku? Kako si igra? Ovo se pije maksimalno, kakva kompozicija, koji je pisao tekst? On to voli. Voditeljka uvek voli da opusti atmosferu i nasmije učesnike. Situacija je i onako dovoljno komplikovana. Prvo da vam ovo odradim, pa onda vi i ja da uđemo u priču. Jao, ispali nam zubi. Nisam to nikad videla. Aj ponovo, sad nek vam opet ispadu. Ajde, ispadu. Ja volim španske serije i turske. U španskim serijama ste primetili kako sede i gledaju napred, a pričaju ovako. Tako ćemo i vi, jel? Volala sam život. Izlaze. Prolaze. Ja sam djavo, jel da? Hvala. Svima hvala. Ništa. To su isto cigani ovdje rekli da ja ne mogu da imam djecu, da ja mogu da imam kerove sam. Jel možemo sad još jedan aplauz, onako baš pravi, i da se rastavimo? Ajde. Uzdravlje. Ćao, ragazzi. Ako legnemo u krevet, bit će nešto, ali ovako, da ja osjećam nešto, da mi je ljubavnica ili nešto, to je prolazna doba za me. Kako kažem, isto kad bi sa svakom drugom legao. To imam da kažem, da lopetaš gluposti. Sad, ona men pravi da sam glup. Sad ste mi rekli da uopšte nisam vaš tip žene. Ne, kao lepotica jesi. Kako to sad mislite? Lepa si. Glavu imam, glavu. Simpatičnu, da. Ali si malo elegantno popunjena. Ne ja volite to? Ja čačkalice. To vam se dopada? Manekenski tip? Ne, meni čačkalice ne treba da je mazim, da ono samo je pogleda Marko skočio. Ko je Marko? Moj. Pa imam ja svog Marka. Vi ne znate njegovu. Marko ga zovete? Pa tako ga one zovu, ne ja. Koje su to one? Ženske. Ženske. A rekli ste mi da dolazite iz doline seksa. Ne, doline keksa. Sad nema više to. Jer su sve otišle po inostranstvu. Sad su tamo. Nema više kod nas. Nekad je bilo kod nas, sad ne. Pa. To je bilo pre 30 godina. Kod nas se znalo, češlija bara je bilo, ako ne može da nađe žensko, dođu češlija u baru, ne ja, nego bilo ko ima ti na mesti neko. Sad nema, sve su tamo po Austriji, Nemačkoj, Švajcarskoj. A što kažete sad tamo, šta to kao? Pa ne, tamo su, za mene nema, ja nađem sad babe od 60 godina, 63-4. Nema. A koliko vi imate godina? Pa nemam, ja sam 58 godina sam. Da, da, i sve starije nađete? Pa men treba mlađe, bre, šta to... ja da radim? Ja staro, ona stara, krenemo dupe, šta radi? Ko će koga? Ništa. Ne ona pesma leđa o leđa, nego dupe o dupe. Ali ona mlada, znači samo sam... Šta ti kao? Pa nemoj me gledaš tako. Papiću te. Papiće te? Slatke, opasno, gledaj što je simpatično. Ona... Ne znam čije je. Da. Ja se plašim da me neko ne udari s ove strane. Neće, nisu oni agresivni. Nisu. Ne, ne. Ali ja sam agresivan. Kako mislite? Prvi, drugi, treći put smo imali odnose, četvrti put je sam, ko što sam ti rekao, nisam je čuo. I tek ona mi kaže, posle četvrti mjesec, prvo muka mi je povraća,
evo ti 50 eura, idi kod tebu Milanovcu, nabrši ti retažu, sve što treba. E, kad ti kažem novost, nije to, kaže, klimaks, kako bre, klimaks, ti si 71. onda imala 40 godina i to, kako bre, klimaks tebi sad. Dođi po mene, kad prošlo još 5-6 dana, bilo kod mama, me muka, nešto mi mrda po stomaku, nešto. Ja je oteram da ide kući, nije prošlo jedno 4 mjeseca, e, imaš, kaže, žensko dete. Kako bre žensko dete, ja sam deda bre, ja imam unuke. Tako rekli lekari. Nemoj više ni da mi se približiš, ni da čujem za tebe. I? Ko vas zove? Ja mislim da je ona. Ja mislim da je ona. Javite se. Čekaj da vidim da li ona, da li nije. Jel ona? Upalite na speakerfon da i ja čujem. Hoćeš ti da čuješ, ajde. Alo. Kaži. Pa gdje ste? Evo, taman se je sa ovom našom voditeljkom ljubim ovdje. A, sad sam. Aha. Jel ovo sam ovdje? Aha. Pa oni prvo hoće meni da s oproštenjem ovdje. Pa posle dođu, kaže, tebe, ima tu još 3 muškarca, pa valjda će on. Aha, za men samo 2 ženske, oni su 3 muškarca, ako izdržiš. A ko je onaj što se smeta? I oni baš? On je četvrti. A, pa vidnje se smeje. O, pa imaš onda 4 muškarca. A, po jedan za mene? Pa imaš svi 4, za tebe samo obri one noge, lepo i spremi se. Pa, tebe ne mogu ni ih četiri. Nek izabere najlepšeg, ajte. Ali izaberi, svi su lepi ovdje. Svi su lepi. Ima jedan dugokosti koji me snima, znaš kako. Ima jedan lep dečko sa bradićem, ono, brkove. A onaj tamo nema ni brkove, ali nije loš, niće. Ovaj što snima, zatvorno mu jedno oko, pa ga ne pozne. Ali nisu, svi su dobri. Ej. Ajde da pričam sa ovom plavušom. Lepa ova plavuša, samo da je u pola tanja. Šta da radim da sad? Ej, aj čao. Jesi čula se? Da. Zašto smo došli? Došli smo radi toga zato što nam Snajka pravi probleme u kuću i razvod braka moj. Moj razvod braka. Zašto? Zato što kaže da smo imali seksualni odnos. Počela da mi namiguje, da radi neke gluposti. Od nove godine, kad joj je majka došla, majka je nagovorila da mi daje krv u kafu od menstruaciju, da bi ja imao seksualne odnose s njome. Pa ne znam, menstruaciju mi sipala u kafu. Jednostavno sipala mi kafu, menstruaciju u kafu. A kako ste to otkrili, ovako probali pa videli nešto? Pa da, ono kao kad sam si ruke oprao s onu vodu pa piješ to. Počela da mi maže stvari, gaće. Kako da maže? Pa uzme gaće i obriše onu žensku stvar, briše s moje gaće. Krv briše, njem krv briše. Ona ima i otpusne liste, nju smo vodili, pošto je ona ošišala Snajku, ona je dole prijavila u SUP i oni su... Kako ste ošišali? Tako, uzela makaze i fike ošišala. Pa sad ću ti ja kažem kako sam ja ošišala. Ja sam je ošišala pošto ona je njega drugirala što me je dala tom menstruaciju, šta ja znam šta mu je radila, ja veze nisam imala od toga. On stoji ovak na šov i vidjela sam. Ona njemu na žliku i sa glavu ovak. A go? Da, nego. Da ima odnosi sa nju. A, kao, ajmo tamo. Tako je. Mi je procenila da je on je mogao fukca, to sam ju procenila. Fuksa? Da. To je meni frka, nešto je ona fuksa. Nego šta ako me zavrača, pa krenu leđa da me bole, ruka da mi se osuši, ne daj Bože. I onda ću da idem kod nje. Šta ta magija može? Pa ta magija može da te uništi, možda te ubije, možda ti uradi svašta. Da. Mene interesuje odakle, ona je trudno, odakle krvari, odakle to ona radi.
Pa to mi uopšte, od ove priče ja to nisam pomislila. Kako ona maže to, a trudna? E, to mene isto interesuje. Šta radi? Kolje da li ona, da li brka u sebe, u tu žensku stvar, prstima? Šta brka? Da brka prstima tamo, da rga prstima. Pa da to kida nešto, pa da bi prokrvarila. Da, to ne, da, to ne, imamo čaršavi i gače. Imamo čaršavi, imamo gače, imamo krevet, savu krv. A šta ona hoće lovu neku da uzme? Šta hoće da dobije? Nešto hoće da dobije, da ovu ženu istera da bi imala odnosi sa dva muža u kući. Eto, to hoće. Nimfomanka. Da, to hoće. Ja mislim da je ona šizofreničarka. Ništa više. Hvala mi kukama. Bubu, Sotona, ajde u vodu, ajde u vodu, Sotona. A evo Jorga što je napravila isto. Sve to laž, ali kad je se vratili iz bolnice, zašto je opet isto radila? I opet isto radila. Zašto radiš isto? Što si ponovo krvarila i odakle krvariš i zašto krvariš? Hajde objasni.